Ajde, krenemo to kako je sve to lepo prošlo, mislim, što se tiče naš ovdje iz kuće, sa te organizacijalne strane, kako se funkcionisalo, veliko interesovanje kao i svake godine. I vidimo da smo bili negde na pravom tom nekom putu kad smo još krenuli pre 10 godina u ovom pravcu. Naravno, nikad ne možemo mi da pogodimo ukus publike, nikada ne znamo kako će odreagovati neko ko sedne u sali i kad posle izađe da mu se dopalo ili ne. Neko, svako dolazi sa nekim svojim predumišljim šta, neko očekuje komediju, neko dramu. Mi se trudimo da, ako ste pratili svih ovih 10 godina, mi smo imali baš dosta raznoraznih predstava. Trudimo se i kad to bude samo za jednu revu kao što je ova, da ona ima i nešto i kao da je malo osmišljenije u nekom smislu, da imamo to i za sveta, imamo to i za mlađe, za starije, za one sladokusce, pozorišne, evo večera ste imali jednu ozbiljnu tešku predstavu, mislim, ovo treba malo se zamisliti, ali dobro, možda je to bio i cilj, znači ima tu dosta predstava koje možemo, kad bi pravili festival, pa to možda sklizne i u neku estradu, mi se trudimo da to izbegnemo, ali uvijek je to možda nekad i na ivici. Drugo, dosta je teško, ono što mi imamo veliki problem kad se spremamo za ovu reviju, da ne možemo isto vreme u tu nedelju da pogodimo sve one predstave koje bi želeli. Znači, svako je negde zauzet, to se igra na svim stranama u Srbiji, onda mi želimo baš da bude u toj nedelji, on kaže, mi bi želeo, ne možemo, zauzeti smo, tako da imamo dosta problema i uvijek ne dođe sve ono što bi želeo. Pa neka smo i prenuđeni da gledamo na našoj sceni što možda i lično ne bi pustili. Ali sve u svemu, dobro je da publika dolazi, da vide da je to žarovski što kažemo i da je to različitost jedna velika i ono što možda nedostaje, a to je što mi to ne igramo na našoj sceni. Ipak je sasvim drugačiji ugođaj kad se to igra u sali pozorišta, gde si malo tih konfornih, gde je to malo drugačija atmosfera, da ne kažem da je tu i tehnički dosta izvodljivo, međutim, baš bez ovog velikog interesovanja mi to uvijek stavimo u Dom vojske i nekako se izgura. Ja sam tu imam malo muki oko sedišta, oko te tehnike, ali na kraju sve to bude dobro i da kažem da je stvarno što se nas tiče generalno i ova revija prošla u redu. Nadam se da će naredna biti bolja i evo, ovom priliku možda da kažem kao javni neki poziv, da svi oni koji imaju nešto što im se dopalo da gledaju, znači pričam za narednu godinu, za sve ono što nas čeka, ne samo za reviju, nego i za one gostujuće predstave koje dolaze, slobodno ljudi koji nekad dođu i kaže ja sam gledao to, voleo bi da vidim to na našoj sceni, a mi da se potrudimo da to i stvarno bude.